Thank you.
Ozimo teatr za šestan dene, visoka.
jedna mala tombola. To je šestodnevni boravak za dve osobe na bazi polupansiona u hotelima Park ili Jezero na Paliću. Četvrta nagrada
Hotel Narvik iz Kikinde dodeljuje trodnevni aranžman na bazi punog pansiona za dve osobe. Treća nagrada, Hotel Aleksandar iz Novog Sada dodeljuje vikend boravak za dve osobe na bazi noćenja sa doručkom. Druga nagrada, Hotel Šajo iz Budve dodeljuje vikend aranžman za dve osobe na bazi polupansiona. I naravno prva nagrada, Hotel Zlatibor Mona sa Zlatibora srećnom dobitniku poklanja šestodnevni boravak za dve osobe na bazi polupansiona. Ja mislim da nagrade uopšte nisu naivne.
ničega nema, među nama ni druga ni na noći. Nevera moja, bio si ti, zavoda moje mladosti. I ničega nema, među nama ni druga ni na noći. Thank you.
šta mi godi, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Svako jutro svako veče, meni mleko da ti veče, svako jutro svako veče, meni mleko da ti veče. Thank you.
što smo bili malače. Slobodno sam. Nosio sam šalot za šmiraj i prsnu sam ga daj. Ko sam ti je crna, okice zelene, a na mene staješ nego što možeš.
više vreme mori ću se. Samo to nam treba, da li pažnje znate koji svoju mogu tebe. Ona čista želja žati,
Uživaj kao bogatstvo. U ime Grupe Romi se uzima svoja. Mi smo vama zašto nam uvidjeli s jednom godinom. Prijatelj zaboravim, a ljubav je stanio
ljubav sato, nikad nije do sato, čeče stvorenje čudivo, čudivo je zvudivo. Sinoca, voda vam je gotivo, zbog tebe, nisam oka slotivo. Sinoca, sinoca, voda vam je gotivo, samo kad slotio, sinoca, voda vam je popio, zbog tebe, i samo kad slotio, sinoca, voda vam je popio, zbog tebe, i samo kad slotio. Yeah!
się żołdę na pismo. Bliżej, te umie lecic, my umie pojba. Jest jedna ozi, I'm a total nigga.
nekom jutro, a nekom večer. Koliko dajte njega, ode dajte sanja, ode sanja dajte ljubi, a ti o to pojma nema. Ode sam, daj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Drago se ne mogu pronaći, kad se za ruke držeš trsto. Drago se ne mogu pronaći, ko te ima dajte nema, ko te ima dajte sada, a ode sada dajte ljubi. A ti o tom pojma nema, ko te ima taj te nema, ko te nema taj te sada, ode sam taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Dobroća, to kasno je se mi, spod te, izgubio sam sve, čak i dobre dubove, zvao sam je Elija. Elit Palić dodeljuje šestodnevni boravak za dve osobe na bazi polupansiona u hotelima Park i Jezero na Paliću. Sad ćemo da vidimo ko je srećan dobitnik. Nema gledanja. Ulaznica koju ima neko ko je obroji 162. 162. Broj 162. Hvala meni. E sad vi imate zaduženje da izvučete sljedeću nagradu, to je četvrta nagrada. Hotel Narvik iz Kikinde dodeljuje trodnevni aranžman na bazi punog pansiona za dve osobne, a srećan dobitnik je... Broj 123. 123. Hvala vam na pomoći. 1, 2, 3. 123. Neka se sreću. Evo dama je izvukla sljedeću nagradu. Samo moment, gospođo. Taj papiriš nam treba. Treća nagrada je hotel Aleksandar iz Novog Sada i on dodeljuje vikend boravak za dve osobe na bazi noćenja sa doručkom. A srećan dobitnik je onaj koji ima ulaznicu broj 138. 138. Evo, gospodine, primio je nagradu.
Kapuže, hotel Šaju iz Budve, dodelio vikend aranžman za dve osobe na bazi polupansiona. A srećan dobitnik ima ulaznicu broj 101. 101. Gospodin, izgleda da moci imaju večeras više sreće. Evo, gospodin će izvući i prvu nagradu. Hotel Zlatibor Mona sa Zlatibora. Srećnom dobitniku poklanja 600-dnevni boravak za dve osobe na bazi polupansiona. A srećan dobitnik ima ulaznicu broj 110. Vi nećete morati nikom da me izvučite dalje, ali ćete morati da primite nagradu od mene. Srećno volimo i novogodina. To bi bilo ovoga puta, a bit će sigurno i sljedeće godine. I molim aplauz za sve one koji su dobili nagradu. Neki da se sreću, neki se lepo provedu tamo gdje su dobili polupansione, pansione, noćenje sa doručkom itd. Nebitno je, bitno da se lepo zabavi. Jedna kratka pauza, hvala.
da si obrnemo.
To je sportsko društvo. Petarsko udruženje. Koliko je godina? 150 klik. Ali ništa ne održavaju ljudi? Ništa nisu popili? Ne. Pa treba njih namijeniti? Ide privatno. To može tako biti. To može biti opet kako bi privatno. Od vlasnik nego. Kaže čelići se kao. Ovdje hobi. Dobar dan, dobar dan. Sretno novo godine. Kaže Boleto, pa jedno što Mileće i pravi. Dobar dan. Sretna vam nova godina. Hvala i vama. Ljubav i zdravlja. Uspjeha poslova. Jeste vi za rakiju? U, a to je sve jedno ili žure. Jedan vino, jedan rakiju. Jeste. Uvano vino. Belo. Šumadijski čaj. U četvrtu brzinu šumadijski. Dajte pola. Kažem petu. Od dva do šest. To je vino ili? Vino. Belo, crno. Tri konja.
Da, da, da. Ođi bok kada ide, nije. Evo.
Jeste za kuvano vino ili kuvanu rakiju? To je bilo noćas. Večeras. Večeras. Izvolite onda. Jeste za kuvano vino ili kuvanu rakiju? Kuvano vino. Imaju ovaj moment. Aj, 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 da vole sam sam ja. Mentre hot dog.